Ne sumnjam ja da će sad svi ponovo da stane i da će ova vlast to sve da zakamuflira, a ljudi se kunu u svoju decu, daju izjave i žele svako da dođe spisak i da kaže da ne da je to malo dodato, nego je to dodato puta pet. I ljudi u radnicu žele brži napredak, ne mogu da ga ostvare zato što ova lokalna samouprava hoće da pravi motel na sportskom centru, što se ja u principu slažem, ali ne u situaciji kada mi je budžet samo 2 milijarde. Kad nam budžet bude 3 milijarde, možda bi to i trebalo. I što su stalno ti ljudi u radnicu obmanjivani, što su stalno, kako se stalno im se obećava, i što stalno žive i ne samo oni, nego i Vranovi i Ralja, i tako dalje. Evo, malo pre sam prolazio, stvarno sam, bio sam u Krsni, ono je žalostno, oni ljudi što žile do US Steel-a onda. Ono, ljudi, stvarno bi bilo red da odemo svi kolektivno tamo da popijemo sad kafu kod onih ljudi, one gromade, onoga, ne znam da li će ikad ono nestati, da li ljudi mora da trpe ono ograničeno ili mora da trpe čitav život. Ako mora da trpe čitav život, ja stvarno predlažem onih 8 stanova što imamo u gradskoj stambenoj agenciji, makar privremeno damo ljudima, privremeno da im damo da se isele, jer su kuće, ljudi moji, 5 metara u Vranovu, 5 metara do 10, 15, vrh glave 20, od gomile nekog one šljake i železare. Zapanjen se mojim što je rekao predsjednik Srpske radikalne stranke, jer najviše primjedbi na te izbore imaju upravo članovi Srpske radikalne stranke u Radincu. Zapanjen sam da Vita ovako želi da učestvuje u falsifikovanju izbora u Radincu, gde ima članova koliko god mu duša njegova hoće. E, to ja hoću da kažem, da je to bruka i sramota, da tako ovde kaže da njega to ne interesuje, jer oni imaju svoje organe, ne bi ovde ni došlo do nas. Neću da se stekne utisak ovde da je koalicija za bolje Smederevo protiv samodoprinosa u Radincu. Apsolutno tvrdim da je i moj lider, siguran sam u to, ponavljam to još jednom, za taj samodoprinos. Ali prosto mora da se poštuje volja naroda. Savet mesne zajednice Radinac broji 15 članova. Punih godinu i po dana savet radi sa 14 članova. Posle ostavke jednog člana predsednik saveta nije obavestio savet da je jedan član podneo ostavku. Tako da odluke koje savet donosi nemaju punu pravnu snagu i nemaju pun legitimitet ni legalitet. 2 godine, to je tačno što je rekao moj predsednik, ovde pokušavamo da se dogovorimo sa predsednikom moje mesne zajednice Radinac Milovanom Kosićem da 15. člana izaberemo. Nažalost, tih 2 godine nismo uspeli da dogovorimo da mi imamo 15. člana u savetu. Samodoprinos kao samodoprinos nije problem u Radincu, jer on predstavlja dodatni prihod svakoj mesnoj zajednici. Problem predstavlja trošenje samodoprinosa i to trošenje izaziva ogroman gnev kod građana. Samodoprinos u Radincu je projektovan na 1 milion dinara mesečno, što je na godišnjem nivou, znači predstavlja cifru 12 miliona dinara. A na 5 godina, na koliko je projektovan, on iznosi punih 60 miliona dinara ili po današnjem kursu eura to je 600 hiljada eura. Pouzdano znam da je samodoprinos u pojedinim mesecima tokom 2008. godine bio i preko milion dinara mesečno. Za to vreme koliko je pošto ovo je drugi samodoprinos u Radincu, znači nije sada prvi put, za to vreme koliko je sprovođen, nijedna investicija nije bila u Radincu. Niti je bi na bilo koji način neka infrastruktura podignuta u samom selu. Vodovod je isti kao što je bio, kanalizacije nema, ulice su katastrofalne, vrtić ne postoji, zabavište ne postoji, dom kulture samo što se ne sruši. Zato ovom prilikom molim budžetsku inspekciju grada da proveri način poslovanja mesne zajednice Radinac. Veliko je nezadovoljstvo naroda zbog načina trošenja sredstava, a ne zbog samog samodoprinosa. Jednom prilikom, pošto sam na svoju inicijativu otišao na savet mesne zajednice, jedan od članova saveta mesne zajednice je postavio pitanje predsedniku saveta, gospodinu Milovanu Kostiću, da mu kaže kako on troši ta namenska sredstva. Gospodin Milovan Kostić, citiram, mu je odgovorio na sledeći način. Ja neću da dajem nikome takve informacije. Ako hoćete, idite u zgradu opštine.
To su reči predsjednika Saveta mesne zajednice Radinac. Na jednom savetu mesne zajednice nisam pozvan, iako je to zakonska obaveza predsjednika Saveta mesne zajednice. Meni njegovi potezi apsolutno nisu jasni i molim nadležne službe da provere zakonitost donesenih odluka i obavezno način trošenja novca u mesnoj zajednici. Jer cifra od 600.000 eura za mesnu zajednicu veličine Radinca je ogromna svota novca.